Problem zagađenja vazduha je ono što ljudi prvo pomisli kada čuju za Bor. No, Bor ima još jedan pritajeni problem, a to je problem zagađenja otpadom. Mi smo taj problem prepoznali i odlučili smo da taj problem na neki način stavimo u prvi plan i da ga prikažemo našim građanima. Taj problem smo prvo primetili kao individue, ne samo kao organizacija. To nas je na neki način možda i okupilo kako bismo mogli da i pokrenemo taj projekat, a to je projekat Možemo bolje. Kroz projekat Možemo bolje smo gledali da prevashodno prikažemo, kao što sam rekao, taj problem, a to smo uradili putem različitih reportaža sa lice mesta i reportaže koje su prikazivale ne samo problem sa kojim se suočava naš grad, već smo putem tih reportaža obavestili građane koliko je to zapravo težak problem, ne samo za jedan grad ili za izgled grada, već i za zdravlje nas kao ljudi. Ono što smo još uradili u tom projektu jeste da smo uspeli da nekako pošaljamo poruku čitavoj naciji. A to smo uradili tako što smo napravili znake koji su bili, može se reći, simpatični, a jedan od slogana koji se istakao jeste nije patriotizam ukoliko staviš zastavu na profilnu sliku, kao profilnu sliku, već je patriotizam kada baciš svoje smeće u kantu. Kontejner, pardon. Možda nisam baš pogodio svaku reč, ali to je nekako, može se reći, zapalo ljudima za oko i uspeli smo da tu poruku proširimo širom naše nacije. Bila je deljena na različitim velikim stranicama i tako dalje. Ono što je neki rezultat i neka akumulacija čitavog projekta jeste očišćenje jedna veća divlja deponija u našem gradu, što je, može se reći, jedan veliki uspeh, jer smo uspeli da ne samo mobilišemo, već i aktiviramo naše građane da se pojave tog dana, tog ponedeljka, rano ujutru i da zajedno sa nama zasuču rukave i da izvade gomilu otpada koji je na toj divljoj deponiji. Danas se nalazimo na tome da pravimo novu strategiju i razmišljamo kako možemo taj projekat da nastavimo kako bismo na neki način zaista dali jedan adekvatan udarac kada je ovaj problem zagađenja otpadom u pitanju. Volimo za sebe da kažemo da smo omladinska snaga našeg grada i nekako smo preuzeli tu ulogu da uočavamo probleme koje se tiču mladih u našem gradu i da pokušamo da ih rešimo. Jedan od problema koji smo uočili jeste nedostatak medijskog sadržaja za mlade i nedostatak mladih u medijima, kako lokalnih, tako i nacionalnih. I otuda sama ideja za projekat pod nazivom Da se mladi vide. Ovaj projekat Da se mladi vide smo realizovali u saradnji sa Bornola 30, internet portalom našeg grada, i prosto smo realizovali dosta aktivnosti kojima smo potvrdili u stvari da postoji problem u našem gradu, nedostatak sadržaja za mlade i nedostatak mladih u medijima. Jedna od ključnih aktivnosti koju smo realizovali u sklopu projekta Da se mladi vide bilo je istraživanje, odnosno online anketiranje mladih. I ovo istraživanje nam je pokazalo totalno rezultate koje nismo očekivali. Mladi su itekako svesni da postoji ovaj problem u našem gradu i prosto smo te rezultate podelili s široj javnosti i ukazali da treba da se bavimo ovim problemom. Ovo istraživanje nas je takođe podstaklo da izađemo na ulice i da realizujemo par uličnih akcija, odnosno performansa, pričajući na ulicama sa građanima Bora ili sa nekim sloganima i slično. I time smo pokazali i poruku glavnim akterima našeg grada, medijima i ostalim građanima da treba da se bavimo ovim problemom. Ono što smo još uradili, što je isto od ključne važnosti, bilo je okrugli sto gde smo razgovarali sa nevladinim organizacijama, glavnim akterima našeg grada, odnosno lokalnom samoupravom, medijima i mladima o problemu nedovoljnog sadržaja za mlade i nedovoljno mladih u medijima. I prosto smo tu razgovarali o izazovima i mogućim rešenjima ovog problema i postavili smo neke naredne korake koje želimo da u budućnosti realizujemo i na kojima već i radimo, pa i preko samih programa u našoj organizaciji, preko rubrike Zapazi ovo, omladinske emisije Šta ima i takvih nekih sadržaja u kojima želimo da damo
viši sadržaj za mlade na lokalu. Iako je Bor grad koji je bogat pre svega rudnim bogatstvom, bogat je mnogim zanimljivostima. U Boru postoje od uvek neki ti cool ljudi koji su ovde živjeli. Postoji mnogi istorijski spomenici koji nose baš različite priče, a prirodno okruženje oko Bora još uvijek nije dovoljno čak ni istraženo i čak ni mi sami Borani ošte ne znamo čega sve to ima. Onda smo se mi jednog dana, mi omladinci, zapitali koliko mi u stvari znamo naš grad i rešili da kreiramo rubriku Zapazi ovo i da u tom online svetu omladincima predstavimo šta to sve Bor ima i naravno malo proširimo znanja kako kod omladinaca, tako i kod naših sugrađana. Kao jedan veći, da kažemo, proizvod iz svega toga proistekla je jedna ova brošura u kojoj imamo prikazano 25 objava koje, osim što možemo da vidimo na društvenim mrežama, na Instagramu i Facebooku, sada eto može da se vidi i u ovoj štampanoj verziji. I ono što je naravno naš plan jeste da ova objava, tačnije ova rubrika, bude redovna i nadalje i pratite naše društvene mreže, vidjet ćete šta to sve Bor i dalje nudi. Omladinska emisija Šta ima predstavlja jedan od većih online programa koji trenutno radimo i ja sam nekako posebno vezan za taj program jer sam ujedno i voditelj ove emisije. Stvarno mi je nekako velika čast kada dođu uspešni Borani i omladinci i razgovaramo o tom njihovom putu i uspesima koje su ostvarili. Do sada smo ugostili različite IT-evce, ugostili smo umetnike, ugostili smo sportiste i želili smo da na taj način damo prostor tim uspešnim ljudima da predstave sebe, predstave svoje uspehe i da na neki način motivišu kako omladince u našem gradu, tako i širom zemlje da istraju u svojim ciljevima. I trenutno se nalazimo pri kraju druge sezone omladinske emisije Šta ima, na koju smo izuzetno ponosni jer smo dosta toga unapredili. Svojim mukotrpnim radom smo sredili veoma kvalitetan set koji je pun različitih drangulija i nekako je specifično odnosno na bilo koju drugu emisiju. Preporučujem vam da pratite naše emisije, upoznate borske uspešne omladince i ljude i pratite emisiju na Facebook stranici i YouTube kanalu Doma omladine Bor.